varianta. Idrizi i Abazi. Ja, evo, ćemo te šetati za lance. Oće. I ima da laješ vaka po uši. Ja samo je mami da kažem, mama tužbe za sve od juče. Koga ćeš da tužiš? Tebe. Zašto? Za prve stvari koje si izrekao. Da si peder? Pa zato imam pravo da te tužim. Samo udari po džepu, pedneca, peca. To najviše boli, verujem. Slušaj, Rob, ja imam koje sam ja podnao. Za koje znam da mogu postijem. Ozbiljno ga čekaj da završim priču pa ću čuti. Znaš koja organizacija stoji iza toga? Što vređiš na kuću tvoj? Ja mogu da kažem da jesam i da se oglasa sve organizacije jer se me vređuju na toj osnovi. Slušaj, opet, 11 tužbi imam prema nekom. A rećemo te formatora i danas, da. To samo za ono što mogu, što mi je osnovano. Jer sve što kažeš, ako nemaš kredibilitet za to, a svako ko uđeš nema kredibilitet, jer ti se na sudu gleda. Zemljače, jer ti rekao je to. Znači, ugled i čast ne možeš, jer ovo nije ugled i čast. Znači, on ne može nikoga da tuži za ugled i čast. Ja mogu za ugled i čast. Ja vam objasnjam da ne može. Pazi, to ko je preput tu tužbi, da oni mislim grijaviti tužbi. Ne, nema to veze. Ja ugled i čast imam. Kada budeš vidio moj neki sramni snimak, vidjet ću. A moj sramni snimak ne postoji. Ugled i čast. Tvoj sramni snimak kad padaš u nesvest za muškarcem. Ti kažeš da si zaljubljen i pišeš mu pismo. Da, ali ti mene vređaš, ako sam ne homoseksualac, ti mene vređaš kao homoseksualca. Ja ti samo kažem da jesi. Da, ali ti si mene juče vređio. Ako ti meni kažeš da sam ja hetero, to nije vređenje. Ne, ti rekao da ću ja seksualno došao sa svojim bratom, to je uvreda. Ja sam to pretpostavio. Ne, a ti ne možeš da ugledaš. To je uvreda i to je vređenje moja. Ti ne znaš gde je sud u Smederevu, Zemljače, ti nisi bio u Beogradu 2 puta. Nisi na moru bio, čoveče, jebod. Ne znaš kako izgleda more, jebod. Vidio si ga Smederevsku tvrđavu jednom u životu. Čekaj, rodni izluči. Rodnika. Aj, molim te, samo zovi. Zdravo, ljudi, dobro, ljudi. Prošle godine... Čekaj. Bogili! Daj jednu kesu iscepala se, molim te, broj. Evo, sad će kesa. Čekaj, ovo je kukaš. Hvala. Prošle godine Ivane Šaj Šale rekao da ću da je transvestit. Transvestit? Tako se kaže. E, ako mu rekao da je transvestit, onda ok. Da je transvestit. Transvestit? Da, i posle toga su ga tužili. I dobro. I onda Šaj mora da se oglašava, da se izvinjava, zašto je rekao da je transvestit. Tako da ti za svoje reči moraš sam da paziš. A da me ti stavići? A šmeker nisi, apsolutno. Poslije ti pa poslije ja. Poslije da ne. Strašno. Adamko, doći. Jeste, pa ispali ti kuće. Si uzeo ovu korpu, carju. A evo je kod mene. E, rodni, sveži ga posle ispred kuće, molim. Nikoviću! Aj zove Mikicu, molim te. Koga? Mikicu i Matovu, recim da nema jogurta. Svezi ga gore ispred kuće, molim te, da ne pobegne. Ono ružno pašće. Pašće. Pali pa normalno. Ja da budem saučesnik. Vidio si kako je uče mene sve vreme ponižavao, ja sam ćutao. Pa neka on... A to je tebe telo da uvali, razumiješ? Kad mu stigne tužba od ozbiljne organizacije za zaštitu LGBTQ ljudi, ima da vidi. A ti mama tuži za uvredu... A ti mama tuži za uvredu časti. Ovde sam to što jesam. A mama, ti ćeš lepo da uzmeš. Matora će da se oglasi za tu osobu, za tu organizaciju. Ti će da pozoveš tu organizaciju i imaš da pričaš sa tom organizacijom, da se ovde sve to završi, da mu tužba stigne u roku od 15 dana ovde i da vidimo da se čeramo. A verujem 1/1 koliko je jaka organizacija.